Nedelja. Armando Alvarez pokušava da spase očev ranč u Meksiku. U pomoć mu dolazi Raul, uspešni brat, biznismen. Sa njim je prelepa Sonja, koju Armando nikako ne može da izbaci iz glave. Pravi problemi počinju kada se u priču umeša najozloglašeniji narkodiler Onza. Komedija Kuća moga oca. Nedelja u 15 časova, RTV 1. You speak American. No, señor. No habla americano.